Amarante, de dos. Probajte paći ovako pored. I sad gledajte. Pokušat ćete da pokrenete partnera. E sad gledajte. Ako hoćete da ga gurnete ovako, to je nemoguće, teže od mene 30 kg. Ja hoću da povučem ovako nemoguće. Da li vidite? Zašto? Zato što sve te pokrete koje radim se seku sa njegovim tokom kroz ruke. I naravno to je mesto sukoba. Probat ćete ovako. Partner će dalje drži čvrsto i da ne da ga pokrete. Spustit ćete lakat dole i otvorit ćete, znači on koliko god ovo čvrsto da drži, otvorit ćete šaku na napolje. Da li vidite, sad se ovo složilo sve na tamo. Sad je njega vrlo lako pokrenuti. Zatim, ovako vratim šaku sa malim prstom, da li vidite, mali prst se složio sa njegovim prstima koji su ovdje, sad ga vratim napolje. Da li vidite? Nazad, napred. Znači pokret je kao da bojite četkicom nešto. Znači nije baš normalno da četkicom bojite ovako. Da vam zglob stoji stabilno čvrst i da bojite ovako. Obično ako bojite četkicom, kad nešto bojite, bojite ovako. Znači probat ćete ovako vežbu, gledajte. Stanite ovdje, probajte da možete ovako i ovako, pa onda probajte. Mora da bude lako, nije lako, onda niste ušli dobro u partnerovu toku. Pogledajte, prvo morate da imate usmjerenje kroz ovu ruku tamo. Ako nemate usmjerenje kroz tu ruku tamo, onda vi krenete ovamo, gdje krene tamo. Sada se punite, znači, koliko god brzo ja to uvrstim, on može isto brzo da pobegne. Međutim, kad je moje usmjerenje tamo, onda kad ja krenem, on više nema gdje da krenete. Sada dok moje telo odavde i dalje kliza tamo, ova ruka ide u ovu poziciju. Ova ruka pravi isti pokret. Znači, pokret pravi od ozdo na gore ka vamo. Zašto? On stoji čvrsto, ja hoću da privučem sebi, če on stoji ovako, a ja radim ovakav pokret, on je dovoljno jak da to može da zadrži. Međutim, ako uradim ovakav pokret, pošto je moj pokret u smeru njegovog stajanja, koči se, onda je ovo lako da uradim, da li vidim. Zato probajte, znači odavde usmjerenje tamo, ovo i dole. Znači, usmjerenje tamo, ovo i dole. Kad se pokrenete, ne ide prvo zadnja noga, zato što onda možete biti kratki, onda da ostanete ispred, nego uklizava prednja, pa ide zadnja. Tako da dođete iza partnera. Probajte pozicije ruku u ovom prvom načinu na koji ćemo da radimo. Znači, kada radite vežbu, ide na vaš um. Na ovakav način. Ovo je prolazna pozicija kad se ruke otvaraju. Bacanje je prolazna pozicija kad se ruke zatvaraju. Pogledajte. Ovo je prolazna pozicija kad se ruke otvore. Ovo je prolazna pozicija kad se ruke zatvore. Pa mi se nije jasno ta pozicija ruku i tela. U stvari, to ste vjerojatno više puta u životu uradili i stavili ruke u tu poziciju. To je, na primjer, ako vas neko nešto pita što ne znate, vi ste vjerojatno odgovarali, nemam pojma. Ne znam. Razumete, jel? On mene drži za ruku. Ja ne znam zašto on mene drži. Razumete, ne znam zašto on drži. Pustite se da pamet. Gledajte. Uđete, ne znate. Naravno, fakat treba da padne tu gde vam je noga. Znači, u ovom slučaju moja leva noga, prednja noga, s ove strane. I to tek kada partner počne da padne.
izmakne nogu. Ako pošepne, izmiče nogu pre nego što partner poše, badom će hod, neće partner. Znači, pogledajte, uđete, dignete, spustite i izmaknete. Pravite. Radite kako treba, međutim, kraj vam nije baš najbolji. Znači, prvo počinjete da izmičete zadnju nogu pre nego što partner počne da pada, a druga greška je što spuštate ruku za partneru, uhvaćenu. Šta to znači? Pretpostavimo da uradite ovo, da uđete ovo, da partner počne da pada i da vi tek onda izmaknete ovu nogu i da je to sve u redu. Međutim, ovako spustite ruku. Ovdje vam može da povuče moju ruku dole sa sve mojim telom i da me udari odavno da me ruši dole, da me hvata i tako da. Znači, može i da me udara i da me hvata i sve ostalo. Zbog toga, ne smete da spustite uhvaćenu ruku za njim, nego uhvaćena posle ovoga, uhvaćena ruka uradi, znači kada uradite ovo bacanje dole, ona ostane tu. I njegova ruka treba da sklizne ovako sa vašim rukom. Ben, držat ću stop. Znači odavde, ovo. Vidite kako je moja ruka sklizi. Probajte. Smo ovaj princip, znači da ova ruka ide tamo, a da ova druga ruka ide ovako. I onda smo rušili partner. Pri čemu je ova ruka bila i sa palcem sa ove strane partnerove glave. Sad ćete probati jedan drugi princip. Uhvatit ćete partnera ovako za vrat kao mačku, pri čemu vaš lakat i vaše rame treba bude dole i kroz ovu ruku imat ćete usmerenje tamo. A ova ruka će da uradi ovakav pokret, znači imat ćete usmerenje tamo, pri čemu će bude pokret kao da hoćete da ga skupite ovako. Znači gledajte, odavde, ovo. Ajde, ne smete da stojite ovde, ili može da vas udari drugom rukom, već stojite ovde. Kad podižete ovu ruku, u slučaju da se ono okrene s ove strane, ova ruka će da vas čuje. Znači, to je sve tu. Kada ostvarite ovu elastičnost posle ovog dema, ovo zadržite sa usmerenjem tamo, a ovde prsti brzo promene smer. Ovako. Znači, gledajte. Ovako. Ka njemu, pa na dole. Kad ovo počne ide dole i ova ruka onda pada dole. Znači odavde, ovo, ovo, ovo. Naravno ne spuštate ovako ruku, ja sam namerno produžio ruku da biste videli ruka isto ostaje tu. Znači, odavde, ovde, ovde i ostaje. Tako znamo oba načina, znači prvi način. I drugi način. Moju ruku je ako stojim ovako spuštenih ruku dole i on kreće ka meni, može me napadne sa različitih strana na različite načine. Međutim, ako podignem dole jednu ruku da podignem, već sam ograničio neke od mogućnosti napada i to mu smeta. Tako da je jedan od načina da skloni moju ruku da bi ušao sa neke od strane. Prvo ćete probati jedan i drugi način gde partner samo hvata, a ne udara drugom rukom, a onda ćete probati jedan i drugi način gde partner hvata pa udara drugom rukom. Naravno, rastojanje je jedan korak, to je distanca, to je manje. Usmerenje mu je tamo, bez obzira da dolazi da udari drugom rukom ili ne. Usmerenje i pokret je isti kao da dolazi mu nezuki. Znači,
Pogledajte, ovo je isto što i ovo. Ovo, ovo i ovo je isto. Ja sam se sad i upustio da vidim. Sad ćete, pošto je to isto, sad kvartet stavite na rastojanje od jednog koraka i kvartet nalazimo u necuki. Skoro udario, onda on menja poziciju, pokret ruke prati vas, udarit ću vas. Znači, kada je skoro udario, onda se pokret. Probaj brže, hej. Znači, kada se skoro udario, mora se pokret. Tada, ili prednja noga uklizava, ako ste ovako stavili levu nogu napred, onda uklizava pa je pokret. Ako je bilo, uklizava prednja, korak, pokret sa svime, pa onda vas je držao za rukom sa svime svime. Ono što je bitno, da kad partner kreni, kada se skoro udario, kad uradite ovo, šta radi ova ruka? Ova ruka ide u partnera, da li vidite, pa ide od partnera. Kada ova ruka ode od partnera, to ga podigne na gore. Znači, gledajte, odavde, da vidite, moja ruka je krenula od ozdo u njega, pa od njega. Znači, ono je ovaj pokret ispod demolaši. Da, gledajte. I sam jedan. Ajde, provajte. Da vidite. Sada ćete probati da uradite istu tehniku, a da ne uhvatite partnera za glavu. Znači ovako. Ne, ne, svi ste sami. Vidite. Pogledajte, on dolazi s ove svoje strane. U njega, od njega. Dobre, gledajte. U njega, od njega, dobro. Da slučajno ne biste udarili jedan drugog, možete to da uradite i ovako. I da ga, znači da vaša ruka pređe preko partnerovog ramena i da ga ne dodirnete, a partner, pošto zna o čemu se radi, on ide dole. Možete da uradite, znači ja sam sad pokazao kao tehniku raskoraku, možete da uradite i sa iskorakom. Da ne vidite. To bi bilo ovo. Znači sa iskorakom preko ramena i to bi bilo ovo. Znači, probajte, prvo raskorak. Znači sad ćete rastojanje od jednog koraka i partner dolazi u necuki, probat ćete sva tri načina.